Rekao bih da je u Srbiji odavno uspostavljen sistem u kome ne može vlast da se menja pravovremeno, a ako se i promeni, onda se to svodi na sjaši Kurta uz jaši Murta. Politička scena je puna poltrona, profitera i koji nemaju ni malo osjećaja za potrebe naroda, niti se osjećaju odgovorni pred biračima, već poštuju svoje stranke, ne bili profitirali svoje stranačke lidere. Naravno da je ova naša borba teška, ali mi smatramo da je ovo potrebno za Srbiju i dokle god je potrebno, mi ćemo to raditi. Mi smo napravili i nije slučajno nazvali ovu našu izbornu listu Glas naroda. U Srbiji se Glas naroda ne čuje i žestoko ćemo se boriti u parlamentu za očuvanje javnog interesa, za sprečavanje zloupotreba svih vrsta i želimo da se zaista čuje glas naroda i ako budemo imali dovoljno snage ili razumevanje u parlamentu, mi ćemo zaista otvoriti ovaj parlament za građane u kome će oni moći da dolaze i da govore.